Hello, hello. Gdje si malac, gdje si kimfa limač, di si limač? Evo me malo došao. Što je to? Što je to te novo ništa? Jakna, da, nova furka. Nova furka, kožna jakna je najmanje, ne znam, 3000 kuna. A ne, nisam ja to platio. To Aha. mi je, a dobro, ne znam jel bi uopće spominjao, ali to mi je kazet poslao. A šta si ti njemu dao? Sine, moramo ozbiljno razgovarati. Dao sam mu svoju ljubav, bratsku. Molim? Kako bratsku? Pa on je rekao da će mi slat neku. Topli brat, to, ili Ne, šta? krvni brat. Krvni brat. On je meni poslao, znaš da je rekao da će mi uplatiti za školu, možda danas, sutra i... Dobro, šta radi, šta on dobije? Ljubav. Ljubav? Znači, ja sad ljubav iščupam iz kralježnice. Kakva ljubav? Počeo si prodavati tijelo za lovu. Nisam, pa tata kazetofan ovaj, pa ovaj, pa upoznao si ga u socijalnoj, onaj. Dobro, i? Pa daj, pozdravio te, rekao je pozdravi Džibera, tako da ovim putem kažem Dobro, pozdrav. pusti džiber, ali ne kužim šta on tebe te poklone. Znam ja te poklone, te kao kožne jaknice i ovo i On je ono. rekao da se ja uopće ne sekiram koliko to košta, ni ništa. Pa da. Pa u stvari, znaš šta ti njemu reci? Možeš imat moje tijelo, ali dušu ne. Ne, ali ja ne razumijem. Aha. Ja ne razumijem zašto sad. Ne razumijem zašto sad to. Pa šta si toliko nisko spao da nudiš to svo, to mali, taj to svoj organizmić samo da bi dobio jakne Pa i nisam poklone i ništa, nagrade? nisam, nismo se mi družili ni vidjeli. On je meni to iz Kazahstana poslao. Božiš, pa ti krivo si shvatio Ja sve. sam mislio da je došao tu i da te podere ono kukom svinja masnu krpu. Pa koliko, to je moja krv. Na tvoja krv, tako da je Pa tamo vidio da si, bi... isti smo, nemoj me zesat ono. Jo, ti mene svaki put, evo sad me moglo šlagirat. Da sad u tim najljepšim godinama da prodaješ tijelo A koje za tijelo, jak... ne znam. Dobro, pa nis, pa, to mi je bila prva pomisao. Još gledam, sad imaš taj razdiljak, znaš, rekao da nije ono, da te gladi po glavi. Nije. Uf, samo da znaš, ja tebe čekam da te iznenadim, nisam ni ja baš bez iznenađenja. A ima Ako smisla. ćemo. Dobro, ti imaš jaknu, ali tata ima, gle, slow motion. A? Tata napravio majicu. Mrš. Da. Zašto si napravio? Pa zato jer ti to najčešće govorim, pa da ne gubim glas bez veze. Tako da znaš, kad nosi majicu, samo ovo napravim. Tada! Dobro je majica, ali ti misliš da imaš jedinu majicu. Znači, osim ispod jakne se skriva... Kad si ti prije? Pazi ovo, čoveče. Kamatar, tar. Kamatar. Bravo, to je iz one epizode. Da, to mi je sad, znaš, ljudi me isključivo prepoznaju kao umaka ili kamatar. I sad ja imam... Isključivo kao umaka i to tartar umaka. Dobro, ali poradit ću još malo, ću ja i do Čilija, do Gurata, ali sad, za početak, evo. Do Čilija, do onih, rađe do gure, do onih, koje su još ljuči, oni, bonero, bolonero, Jalapeno. paprčice, falapinjo. Jalapeno. Pa šta si nisi onda napravio majicu halapinjo? Pa... Da, ljudi bi misli da halapljivo jedeš, a ne da si ljuta paprika. Ne, radim na imidžu, evo, ali dobro, Da. ova mi se sviđa. Sam se ovako krene, kuš, ne moram ti niš govorit. Dobro, vidim da je... Ne. Pogotovo kad mi tu majicu ti meni okreneš, ja odmah tebi okrenem ovu. Šta ćemo sad? Tata, moram ići, ali evo, Džiber, mislim, kazati je rekao da pozdravim Džibera, pa evo još jednom... Kupimo dve kazete da sluša. Ti ćeš se sa mnom bosti, jarče.